Dobro. Emisija Šetelje pričam uživo Hala Sportova, ja sam 18. po redu tortijada. Dragana Simić, slatki osmijeh, je li tako? Da, organizator svega ovoga, normalno sa saradnicima ovdje koje su uniformisane, sve u ovim crvenim, lepim majicama. Dragana, kako to izgleda kada je tortijada postala punoletna? Pa evo, vidite kako svečano, lepo, prelepo, puno ljudi, puno torti, puno će da obradujemo decu i ostale. Kažu da je počelo... 18. tortijada je počela kada se završila 17. tada su pripreme za ovu tortijadu počele. Jeste, upravo tako, da, pripreme. Evo sada ćemo malo da se prošetamo, jer znate, do 12 sati je bilo je prijavljivanje, ili tako? Da, da, do 12 prijavljivanje, sada je 12 žiri. E sad, ova torta ovdje mi je interesantna, šta ona predstavlja ovdje, da li je to isto u konkurenciji? Pa ovdje je tortijada 18 godina, to je iz našeg grada, Jagodine. Je li ovo van konkurencije ova torta ili kako? Ja ne znam, ja sam istrala, međutim, oni hoće da se takmiče, pa neka bude. Da se takmiče, dobro. Neka bude kako ništa, žele, idemo, da, idemo da. Dalje, dakle, odakle sve ima, ovdje otprilike, znate, po prijavama, odakle sve ima? Pa ima iz, došao nam iz Moskve, prvo da vam kažem, iz Rusije. Da, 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 to sam čuo, to sam čuo. Onda iz Skoplja, iz Kočana, Venčani, ne znam ja kako se zove, onda Zrenjanin, Kragovac, Beograd, da. Smederevo, kako ste krenuli Vlaška, to, mnogo toga. Kako ste krenuli to pre 18 godina? Kako vam je u stvari sve to palo na pamet? Pa, zato što da, sam već bila pre svega jednoj... slatki osmih, pa onda i sve ovo. Da, prvo bila sam na ovoj takvoj nekoj u Beogradu na humanitarnoj akciji i gdje sam učestvovala i to mi se tako dopalo, pa zašto ne bi naši ljudi iz ovog grada da i mi to odradimo, našu Jagodinu. I tako, upravo iz Rusije je stiglo. Jelo, da, baš je povodom... Jel to ta torcić? Da, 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 ovdje je mora da brade. E, tako, to je baš ono rusko. Inače, došli u Šapcu, pa to je odradio tu, ja ne može iz Rusije da prenese torcić. Da, da, on je iz Rusije, momak inače... Da, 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 on dolazi kod nas. Prošle godine nije bio, bio je u ratu, a ove godine je došao. Aha. Jel on živi, ima... on živi onda, kod nas živi, ne, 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 on u Moskvi živi, ne živi, on, živi, nas, on, ne, ne, specijalno... on je samo sa ciljem došao, znači, specijalno da, za tortijadu je došao iz Moskvi, da, da, on nije mu prvi put, ali kažem, sad je želeo i hteo da dođe čim je mogao. Inače, sve su torte pod brojevima, da? Da, da, pod brojevima, pa onda kako ko je dolazio, tako su ovaj brojevi, tako da, da, tako se i takmičarski deo ima. Jeste to humanitarna manifestacija, ali ima tako za svog dela gdje će da na osnovu broja, znači niko ne zna se čije koja je torta, žiri šta odluči. Dobro, jer uglavnom torte ostaju u humanitarne svrhe? Da, sve torte ostaju. Da, u humanitarne svrhe. Dolaze ovdje udruženje, imamo 20 udruženja, imamo ovaj Manastirska petka, Gerontološki centar i poredi se sa 4 više deteta. Ova nam iz Renjanina je stigla torta. Dobro. Tako da, da... Jer nema tu zadatih tema mnogo, za pravilnje interneva, ima sve, svečani deće, svečani, da, mašti, ali svečani deće se takmiče, a, svečan, jer aha. Ipak pozvolili smo te dvije kategorije da bude, da ne bude sve isto, nego da budu svečani deće, a puno su donali ovaj, da se ne takmiče, žele da poklone torte, mnogo žene, sve drvo nam autobus došli iz Pirota, također iz Beograda. Dragana, koliko se to teško organizovati? Nije lako, ali... Imate saradnice, imate ekipu, ali ipak yes. Treba sve ovo okupiti, ovoliki treba. Broj ljudi yes. I da sve to traje 18 godina. To uopšte nije mala čast. Jeste, nije malo, ali dobro, kad imate volju, želju, želite to da odradite, onda bude. Evo, ovo nam iz Batočine, povodom Uskrsa. Ove, tako da neke koje sam zapamtila ja... Šta kaže žiri, ali ima on težak zadatak? Pa evo žiri baš je da ima težak, oni sada gledaju 12.1 se... Nije im lako, neće im biti lako, sve su torte lepe, ali moraju da odaberu 20 najljepših i 6 da budu pobedničke, prvo, da. Drugo, treće mjesto. Svečani prvo, drugo, treće mjesto, dači. Kako odabirate žiri, ko je to... A žiri ove, samo, pa znači što neka stručno lice, to što je Miki Angelovski iz Skoplja, htjela sam sa svih strana, on je iz Skoplja i on ima ovaj master chef, znači ima, zna, ume, onda Srđan Mitrović iz Jagodine, on je menadžer i u Paraćinu. Da, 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 da. Zatim imamo Jelenu iz Beograda, ona također... Evo ovdje baš smo zna, izložili ovdje. I, da, upravo, oni sad
žiriraju rade, tako žiriraju da... Žiriraju oni, a ne znam što A moraju da bockaju... A što znači ovo što kad bockaju? Eto, znači, ovaj, jer mnoge jedne godine su nam došle stiropor, je? Mnogo stiropora, ja sam rekao samo jestiva, ili ipak to ide u komunitarne svrhe, ne mora da se donese velika, ali da bude jestiva. Da, upravo ovo je naš žiri, da, žiri, da. Evo je naš Trđan, koji je gost iz Makedonije danas. Hvala lepo, samo vi nastavite svoj posao i neka bude pošteno kao što je bilo do sada. Znači, ni po babu, ni po stričevima. Upravo, tako. Evo, evo, i žiri smo uspeli da upoznamo malo. Malo će se stigla za rume. Dragane, stižete vi malo da spremite nešto za... Ove, za svoju dušu, posle ovoliko obaveza i svega ovo. Niste zaboravili da spremate slatkiši? Nisam. Ovo nam je tata iz Rume. Upravo sad stigla. Evo je ovde gospođe. Vesna. Ona je dobro održena. Dragana, ovo je trebalo sačuvati da dođe iz Rume i da ostane ovako. Pa, treba da dođe iz Rume prvo, noga daleko, a ona je upravo to odradila, evo možete mi da... Kako ste uspjeli samo da iz Rume dovezem do ovu tortu, a da ne pričam kako je napravljena, mislim, kojim umećem? Pa, znate kako, nije problem, imamo mi to dostavno vozilo koje je hladnjača sve dospela, takva kakva jeste tu. Hvala vam lepo, zaista ste, ovo je pre svega umetnost, pa sve onda ide na slatkiše i na desert. Pa kad je naša Dragana... Danju, mi se žrtvujemo, ne želimo ni vremena. Evo da vidite ko je autor ove torte. Je li to u pitanju neka firma ili... Pa jesu, mi smo Magic Cake ili... Ali svi znaju Vesnu Lačković, pa je da lače brate da kažem. Znači Vesna je da, a ostalo... Ja ne znam da sam žiri, ja bi lako odlučio, ali ipak žiri neka kaže svoje. Naravno, hvala vam. E, tu smo negde otprilike, gdje smo, odakle smo i krenuli. Ne znam, nismo, ovde smo... Ovako, žiri radi svoj posao, on je krenuo odavno, tako. Da, da, ne znam kako je krenuo. Recite mi, kad je proglašenje pobednika? U jedan sat je otvaranje, znači otvoramo i... Da, da. Tako da u jedan, u dva je proglašenje najljepših torti, a u jedan je otvaranje. Dobro, kakve su nagrade pripremljene? Koje ste nagrade? Upravo smo ih ovde stavili. Evo, sad ćemo da vidimo i to. Da, ovde smo, imamo od Bambija, imamo Diamantan je generalni sponsor. Dobro. To su te nagrade koje će pekare, koje će dobiti naše. Ima i pekara, ima i nekih poklona za pobednike. Da, za sve pobednike. Sve odlično marketinjski propraćeno. Ali imamo i za svaku učesnicu poklone koja mi dobije i zaklonice, to odmah kada prodaju torte. A ovo je za pobednicu. Hvala vam lepo što ste mi ove 18. godine proveli kroz tortijadu, zaista sve torte su za mene pobedile, a koja bude najbolja, to je potreba čestitka za to. Jeleko Dragana Simić, organizator zajedno sa slatkim osmehom i 18. tortijade u Jagodini. Toliko uživo za emisiju Šetam i pričam iz Kale sportova Jasa.